debeli brovleri protiv mršavih brovlera, šta vi mislite, koji su brovleri jači, brzo dole u komentarima napišite, a na samom početku veliki pozdrav ide za koga impe? Da, veliki pozdrav ide za Nikolu Ž, tako je braćo. Pozdrav veliki za brata Nikolu Ž, znači braćo moja, on nam je predložio ovu ideju, obavezno ukoliko i vi imate neke slične ideje, predlažite dole u komentarima, ali gledajte da nismo to snimali, razumiješ, znači nemojte tipa pisat muškarci protiv žena kad smo to snimali, jel tako impe? Znači logično. Uglavnom ljudima, ja sam napravio mapu, sad ćete da vidite, mapa je, ma ne daj ti bože nikom, ali nema veze, idemo friendly battle, idemo onda ovdje, ne idemo ovdje, nego kliknemo tu, i onda idemo na, opa čekaj, čekaj, pa kako ćete invajtat, bolam, bo mršavi v debeli, evo ga, tu smo, i sad ću da te invajtam. Ma ti iz debeo majmune, ja mršavi, ajde, eto ti invajte. Eto ti invite impe, to je to. Ja, dobro, vezi sve zbog nešto šta pričamo. Ljudi, lajkujte video na samom početku. Znači, čekaj, pa kako ćemo to bolam preskočiti? Gdje mi je čekić? Nema mi čekić opet impe. Pa bura, sad bi se nogom u glavu udario pa čekićem, razumije? Nema smisla svega. Ne, vezi, uglavnom lupte subscribe, dosta vau, linili ste što s tog tiče. E sad impe, koji ćeš ti brodlere uzeti? Ajde, ja ću prije s debelim brodlerima. Znači, slučaj, jednu ćemo rundu, ajde dobro mršavi, znači jednu ćemo rundu, ono, ja uzmem debele brodlere, ti mršavi, razumije? Može. Po rundi se mijenja, tako da, u suštini, evo koga mogu realno bula da uzmem. Bul je ovaj... Bul je debeo brovler, ali uzijet ćemo, čekaj, evo može ovaj, evo može ovaj. Nisam bula, brat, uzao skvika, skvika uzao na kraju. E, dobro je, sreća, nemoš Shadgara uzao. Aha, kako nemoš, kako ne, pa majmune jedan, pa ti si kriv. Šta sam ja kriv? Pa što mi nisi rekao, čeće, bol? O, majmune jedan. Pa ti si kriv, gledaj mape, što je dobra mapa, iskreno, brat. Pusti, nek se pobiju. Hajde, nek se pobiju. Opa. Ajde, balen. Da ja ubijem tog. Gde ubij ovog, ubij ovog bota. Pazi da on tebe ne ubije. Hajde impe, dobar. Sad me pusti. E, tako. Ajde, poši. Puls HP. Ja. Može. Dobro, ti sad ufati se nogi bježanija ovu onu. Op. I, op. I, jel sam ibacio ovu, bolje da nisam. Realno, ali dobro, ti imaš sad ultu. Tebe ulta može da spasi. Ko ima ultu? Ti, buraz. Pa i ti si imao ultu na kvarno. Kako na kvarno? Op, bravo, dobar. Znači Mortis protiv Skika faktički. Ja, nek se pobio. Buraz, ajde pusti, nek se pobio. Što ovaj moj tik na mene bacao ove bombice? Majmone jedan. Ovaj Barley je na mene. To ono nas hejtuju, znaš, kao fazoni, ali ne znate igrat. Evo ovaj, umro. Da ubiti ovi, uopće mene ovi tvoji ba, halo. Neće, ne. Gdje neće ba, impe, igra ona. To je to, dobro, čekaj da se healam. A evo čekam. Eh, ja imam ult, sam da znaš. Vidj ba! Jel to u red, pa kako, šta nis? A ne, ajde. A daj, brad, da nije u red nikad. Taman sam ultu iskoristio. Nisam očekivao ljudi ovaj napad od njeg. I što je najgori, on ima ult. Kućemo, šta ćemo? Ajde ba, nemoj mi se tu stekati za zidova, dođ vamova. Ajde, sa skvikom sam, realno. Neka. On će sebe ubi, čovjek. Ko će sebe ubi? Ne mogu ja sebe uborat. Dobro, ovo je realno vrijedlo. Ajde da probam ovako da li ti mogu dila damage. Ne može, jel ne? Ne znam. Mislim da ne može. Bravo. Ne! Op. Dobar. Hoće se reloadat. Dobar, nije loše. Nije loše, ali nije ni Porsche. Tako je, braćo, molim. Okej. Ijo, impe! Aj, hvala. Pa boraz. Što me ubi, brano. Dobro, ne vezi, sad ćemo da kikamo botove, ljudi. Moji u suštini... Aj, pa ćemo ponoviti. Znači, ma da, ajmo on novi, šta ćemo igrat opet sa istim. Aj, novi brawler, pa ja kažem. Pa ja, ponoviti, ali sa novim brawlerima. Ja, evo ja. Dobro, ti već redi, pa kad sprije? Pa boraz. Čekaj, koga sad ti uzmaš? Jesu uzao debele brawlere ili mršave? Mršave, brate. Pa rek smo runda po runda. Pa, ajde. Ajde, ne vez, gotovo sad. Ne mijenjaj ništa. Evo, uzao ja. Ajde, idemo, lajkujte video. Ajde, ready, lajkujte video, braćo. Ajmo, braćo. Znači, idemo. Dobro, Edgar. Žestok fight, znači, kurzen. Edgar, po meni jači, definitivno. Koga mi žestok će ovo fight biti, ali nema veze. Hoću za tebe. No, Edgar je po meni najjači brother, iskreno. Aj, kažeš. Po meni je Edgar najjači brother. Ajde, ba, impeo me ovdje.
Čest se ti balon zaštekao, jesi ti realno mater? Pa ti na početku stojiš ovdje. Jesi. Brate, vidi ovo što je najgore, što je najgore, failo sam sa lukom. Da ne skočim, ubio bi me. Ne bi, ne možemo, ne bi, teor. Možda i bi da duše, sve zavisi. A džaba te bulta nam. Sad lako je moguće, Pa nije džaba, Boraz. Kako je džaba? Bravo. Ne može protiv Edgara, ali dobro, dobar, fight, dobro. Dobar, fight. Ja smo se slutili obojca na sekundu, sad malo. E sad ti debeli broveri, ja ću uzeti mršavi ljudi moji, sam da vidim koga je moguće, šta, kako bi moglo, razumiješ, uzao si ti, jel? Malog, koji to može biti, Bože? koji, znači, čekaj, jel gledaš, jel možemo uzmat iste brovere, jel ne? Mislim, koji si ti, na primjer, uzmu da uzmam i ja. Pa možeš, ja. Ma, ajde, može ovaj problem, što da ne, znači, realno mršav je, tako da, evo, uzet ćemo njeg, znači, Joj, koga li si? Fenga. Koga si ti? Fenga, Genga. Koga si ti uzao? Ja sam za Džinija. Pazi, iskreno, iskreno, to je to. Dobar. Ajde da vidimo sad, znači, čekaj, jel vjeruješ da sam ja totalno zaboravio kakav je to problem? Ja s njim nisam igrao, brate, ne pamtim. Dobar brawler, mogu ti reći. A šta njemu ulta radi, ono privlači? Ne znam. Ja, jest, privlači, to je njegova ulta. To meni iskreno odgovara. Vidiš kako ti meni možeš dealat health, mislim damage to health. Ja. Ali ja mislim da na close range-u, ne jači. U ovom slučaju ja mislim da je ovaj jači. Na close range. Jesam se ja zeznu, druže. Malo. Op. Sva je bila, jači ste, definitivno si jači, brate, bili. Pazi ovo, jebiga, ja imam ovaj health-a sa 4000 trenutno, evo sad se healam. Dobar. Znači, šta sad ljudi moji uradit, koju taktiku, razumijete? Ne mogu, moja ulta ni za šta nije, realno, na tvoj brule. Pa, realno, u ovom slučaju tem ne ide u prilog tvoja ulta. Jer ti mene hukaš, razumiješ, ti meni sam pomogu. A tak te hukam, nogom mungom, neće biti dobro. Ajde ba, polako, man. Polako, smir se, znači. Ne riđaj. Opa, eto je ulta. Evo da ti ne moraš koristiti svoju ultu, Impe. Ja ću koristiti svoju. Ajde, vidiš. Brate, neće gadget da se iskoristi, nije fair. A zašto služi gadget? Pa da te odbaci, bura. Aha, ajde, to ne znam. To ne znam, dobro. Ajmo dalje. Šta je sad, majmune, jedan? Ma ne, ja sam na sebe ljut. Aha, na sebe. E sad, znači, dobro, jel sad ja opet debeli brother? Ne, ja sad. Znači, runda, jednu rundu ti, jednu ja, dobro, skontali. E sad, jo Impe, da li Spike pripada, brate moj, u debeli brother? Realno jes, ono, jes malo, ovaj, puni. Dobro, ali, uzet ćemo, majde, uzet ću, buraz, evo, uzet ću, realno, znači, 100%. Evo ja ću ovog. Koga si ti uzao? Stani. Aha, to je to sve u redu. Evo ja ću uzeti. Ma može, ajde ovaj. Ajde, idemo probati. Ja uzao bula. Koga si uzao, Borac? Ajoj, pa ja mogu. Što je sad? Ne mogu da vjeriš. Koga si uzao? Mač! Mačku, Borac, kako? Što je sad? Dobio si me. Pa ne mogu s mačku. Sad ćemo vidjeti, Borac. Možda imaš. Borac, jel moguće. Možda imaš, sam polako. Jako da sam, ali realno dobro je što sam odabrao njeg. Vidi ovo ti ispred mene, brat. Ovo ne volja, ovo realno ne volja, ljudi moji, nikako. Nevjerovatno, ljudi moji. Ne mogu ništa, kak? Prejak, bul. Dobro, ali vidi, 1500 health-a mi je samo ostalo. Ja, brate, ali... To je one hit. One hit je bio. Dobro, sad me možda i ubiješ, brat. Ništa, dobro. Znači, mačka na bula ne može... Nema, teoretski, šta? Vidi! Bez čega? A bez gemova oni. Aha. Dobro, ja, ali izuzev tog, brate, kontam jedino na neku taktiku nešto da čeka sezona, pa razumije. Ne znam šta bi... Ali to bi se baš odužilo, ono što skaže. E sad, idemo dalje, braćo moja, ja znaš sad opet mršavi uzmam brodere. Ajde, mršavi. I uzet ćemo, joj, stvarno ne znam, brate, moj, koga da uzmi. Pa, koga si ti uzeo? Neću reći. A niješ mi reći, dobro, pošteno. Ja mislim da je to stvarno pošteno. Evo, uzijet ćemo. Da li je Olimpe? Pol Primo je realno mrša, brother.
Evo, uzeti ću 100%. Pa dobro, on je onako napucan. Ja, pa dobro, ja, malo krupniji, ali to je to. Koga ste uzeli? Nitu. Šnitu. Pa ja, Nita, Šnita, ovo ono... A nije fair, imaš debelog Međeda. Nije Međed, nego Godzilla Impe. I sam da kažem gdje je smršu. Smršu je, Buraz sa ovim skinom je mršaviji dosta. Dobro. Op. Dobro, ne možete mene pogoditi. Ne mogu, a te prič, tu je men problem. A gledaj men helta koliko je ostalo, brat. A realno nisam te hito nijedno. Op. Op. Dobro. Dobro, realno mogu se ovako ovdje na taktiku. Zunaj se smanj, ti na close range mene ubijaš, brate, ja ne znam što stiš tekaš, to je najgore. Pa ne, vezi, malo da nam bude zanimljivo. Uuuu, jel me dedaš ti, brate? Brate! Jel mo, alo! Impe! Pa ja nisam očekivao da se des, buraz. Pa, kako je se ovo desilo, da mi je bila? Jel ti mene sprdaš da je Nita ima tri jača udarca nego tri spajkova udarca, mislim od spajka. Pa dobro, imam 5700 helta samo pa ono. Dobro to, brate, ali opet bez obzira, razumiješ, nešto mi to, nešto mi baš nije djelovalo normal. Pa ne znam, nije, ali et. Dobar. E, sad smo je tu zezno. Jedino da me ovo malo spasi. Ma, mogu sam, mogu si ti mene što je najgore. Uuu, dobar, dobar! Dobro, iskreno nisam očekivao, ovu nisam očekivao nikak. Loše, odigrao, mogu sam se dobiti, ali nema me. Dobro, ajmo dalje, sad ti mršavi, znači, oj, brate moj, ima, čekaj da vidim ovako, dobro, ovo je realno, pa ono, nećemo njeg, ono, oni između, razumiješ, joj, bura, zako kad se gledaju malo ovi brawleri, ovaj, po tom pitanju, joj, da li Surge spada u debeli brawler, pa spada, ne znam, realno spada Surge. Ali, aj mogu bi uzeti Surge-a. Ajde uzeti ću Surge-a. A ja ću ovo, onda ću uzeti ovo. Evo čak možda i ja da promijenim sad ljudima. Ovo. Možda sam se ja zeznuo što sam njemu rekao. Surge-a sam, aha. Dobro. Možda sam se ja zeznuo što sam tebi rekao išta. Bolje da sam čuto, ali vidi sad ne znam koga. Ma ništa, ajde, ajde redi. Ništa, evo ja ću ovog. Ajde, šta bude, bude, nek bude. Koga si uzeo? Maisy sam uzao. Maisy, uuu, jake. A ne, uzao sam ga čak prije, uzao sam je čak prije nego što se rekao za Surge-a, razumiješ pa ono. Pa ne, nešto se rekao dugo biro pa rekao, razumiješ kakel sto taktike, ovo ono, cake za vrzlamce. E da vidimo sad, ljudi moji. Kakav je range kod Maisy? Jel ti meni vjeruješ, Impe, ja sam mislio da tog brawlera ne imam, brat. Lažeš. Odbio ti kaš. Dobro. Dilo ona damage poprije... Šta, čekaj, jel to Epic Brawler, jel tako? Jest, jest. Prejaka je, prejaka. Iskreno, za Epic Brawlera, ja mislim da je prejaka. Koliko healtha imaš ti? 8100. Dobar si. Dobar? Uraz, kako? Dobar, dobar. Ma Surge priča za sebe, najiskrenije da ti kaže. Koliko dilo je? On 2000 je ovog. Pa ja, ali kad iskoristim tipa ovo nešto ovako, onda... Sad ima ovdje jedna caka. Ali ja ne mogu tebi, ne smijem ti prići sad ovako. Znači, ajde da vidim. Zaznuto. Dobro, dobro, polako. Op, dobro. Okej. I što, ili čekamo zonu, ili 8000 healtha ti imaš, brat. Jel to gadget bio? Nešto jest, ja, iz... Gadget bio! Gadget i sve, ja. Ou, brat. Prejak. 100% prejak. Jaj, ovaj, tvoja ulta me nervira. Što? Pa et. Pa realno, moja ulta samo tipa proti majmune je moja ulta, dobra? A ovako sad u ovom slučaju... Imaš veće range. Op, dobro. E sad, kako da ja znam, jel ste puni sama ulta, jel kako ide? Aha. Sama se puni. Ja, ja. E, to je dobro, to je dobro. Što? Pa zato što buraz lakše te, razumiješ? Ne! Brate moj, vidio, ne znam s koje više lovo to. Još ja kad ne pogide. Sam kad se ne ubi, znači krenuo sam buraz u zonu faktički. Ali sam se sad ja zeznao, brate moj. Ali sam se sad ja zeznao.
A brate mili, ba, da me, ubi me. Dobro. Neću se nervirat džabe. Dobro, dobro, šta je sad? Nervira me, nervira. Morate taksizirat. Me nervira zid. Dobro. Znači, Srđe dobio, ljudi moji, bilo je napeto, iskreno, mezi za Epic Brawlera, znači, prejak, brawler, prejak. Sad, e, ja sad ti uzmaš, ja debeljuce, ja uzmam mršavi. Znači, koga da ja uzmem, ljudi moji, sad kao mršavog brawlera. Čekaj, Srđe je bio kao debel, jel, reklo bi se, jel? Pa jo, Srđe je kao, pa debel brawler, veliki je, znaš. Dobro, ajde. Evo ja sam uzeo Shelly, znači, ono, ide ajde, Shelly ajde, životom. Dobro. Ajde, koga si uzao, Leona? Valjda je debel, ja bih rekao da je debel. A ja debel, ja. Uuuu, Pearl! Dobar je Pearl. Dobar je, znači, prdekalo ubija. 100% ljudi. 100%, bo ne one, one preja. Koliko healtha ti imaš? Ne, nisam u gadgete, ništa, nikad. Healtha manji, malo više neg ja možda, je malo manje. 7800. Upa ja, pa to je to isti ispo sa healthom. Mene zanima kakav je Pearl maksovan, brate. Zajebam. S pardonom, ali ljudi moji, ako me razumijete. Bježi. Juj. Dobro. Ajde, healaj se malo, majmo. Samo je gadget. Pa sam, bit će prilike. Ou, brate, mu gledaj ti. Znači, koliko ja tebi, zapravo nisam ovdje ništa dealo u health. Mislim, damage-a. Ja. Ajde, ovako vidimo. Bravo. Znači, Pearl protiv Shelly realno može da se bori. Još sad nisam sačekao ovaj, jak ovaj, kak se zove, ba. Što više čekam, više mu damage-a, znaš, ono, diva. Aha. Ništa, idemo, znači, ja. Idemo sad, koga da ja uzmem, braćo moja, stvarno ne znam. Pa, jo, ima ovaj brawler, ali ovog ne bi uzao džaba da je. Znači, džaba ne bi uz, man šuti, bolje da ne zna, onaj Hank. Onaj brawler nije ni za čeg, realno. Dobro, ja ću ovog. Da li da ja uzmem, čekaj Impe, da li Max spada u debeli brawler, ali dobro, realno ona je mršava, ovo je robot debel, tako da nećemo to računat, znači ne može. Juj, koga uzeti, koga si ti uzeti, imaš ti još koga uzeti, nećeš mi reći, ja njemu ljudi moji sve govorim s kim igramo, ja tebe i ne slušam, ne znam koga ćeš uzeti. Ma ja, dobro, čekaj, ajde računat ćemo Impe. Računat ću ovog brawlera kod debelog brawlera, brazu. Da imam više, ne znam s kime da igram, što je najgore. Dobro, ajde računaj, ne, imaš pen, brate. I jao, pa što nisi rekao, majmune jedan? Ja li prima uzdeo? Ja zaboravio za pen, dobro, svakako, protiv Dynamajka. Jel primo, gotovo. Dok ja priđem, ma kako je balo, ti imaš... A ti imaš ult, puniti se, brate. Ne puni se mene ulta, nije ti ovog Edgar. Ne, ti moru mene hitat. Eto, tu. Ja tebe hitam i punit se, jel? Ja. Al sad smo stanovo. Dobro. Možda i nisi. Dobro si. Imaš ti ult ti men. Bravo, to je tu. A brate, koji ti je health nije mi? Šut. Jasno. Op. Dobro. Ajde, još malo. I to malo, taman ćeš me upt... UJ! A brate, nerealno, otkud ti toliko healtha sad odmah? Pa, hila se, brate. O, buraz, hila se. Hila. Hila se stvarno ko lud. Što je najgore, ljudi, nemam ja, ja tebi ne mogu prići ovako, razumiješ? Tek sad ti mogu prići. A, ja vidiš, i to sam failo, brate. Op. Dobro. A nije mi jasno, na space baci iza, daleko negdje tamo. E, a jes tako, zeznu to je ljudi moji dosta da se cilja kad se igra na ovom čudu. Op. Ne valja. E, pa ja imam ovaj gadget da te bacim kao iza, brat. Jel? Bravo, stanovo sme. I to je to ubio sme. Failos. I jao. Ijao, što nije malo veća mapa? Ma ja mogu si još veću. Šuti. Vidi, već si pun! Pa ja, brat. Što ćeš, pa realno... dobro. Ne, ja sam se zeznuo. Dobro je. Jeste vidio što sam uradio, brat? Ja sam odšao direktno na ovu čudu. Aj, ali svi da sve jedno sam izgubio. Ma ne, možda me dobiješ. Ako imaš ono za stan, brate, i one zezancije, možeš me dobiješ. Nemam što je način. Ali ne, nervira me što se brzo
ovaj health puni tebi. Uuu, bro. Uuu, oh! Lažeš, buraz. Ja sam mislio da me neće dohvat ulta, zato te ja nisam bacio. Što je skočio drugi? Ne, imao sam ultu, ali mislio sam da me tvoja ulta neće dohvat, brat. Damage, a je skonto da se ja vraćam sam, ono, na tvoje bombice, da ultu napunim. Ništa, evo, još jedna, ljudi moji, dosta za ovaj video. Da, evo, ja sam uzao mašavog brodera. Ovog brata, debelog, pa da vidim. Ja sam uzao Edgara. Znači, za posljednju, znači, mršavi protiv debeli, da, uuu, baz, jel baz, jest baz. Jest baz, aha. Inače, ljudi, ovo je novi skin, legendary. A jesmo mi na, jel prva bila ovakva? Ja, Edgar, ti, baz. Jel bilo, ba, ne, ti. Ja mislim da je bila čak. Da, nemoj, ozbi, jest bila, ba, dobro si ti. Ma da vidimo ovako direktno, ma da vidiš. A ne može, realno, mam ne, Edgar je priča za sebe. Ovaj ljudi, moj brovler je, ne znam, po meni jedan od najjačih brovlera. Stvarno, jedan od najjačih brovljera. Op, vidi ovu, vidi ovu. Dobro, sad si bio najbliži. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, braćo. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite obavezno Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.